konferenciju za novinare koju smo organizovali povodom utakmice 14. kola Superlige Srbije između fudbalera Radničkog i Vojvodine. Utakmica će se igrati u nedelju 31. oktobra na stadionu Čair u Nišu sa početkom u 17 časova. Naš sagovornik danas je šef stručnog štaba Vojvodine Nenad Lalatović. Eto i nakon trijumfa u Kupu Srbije sledi prvenstvena utakmica, pa nas interesuje kakva su očekivanja i na koji način pripremate ekipu za predstojeći meč. Ništa, prvo bih pozdravio sve prisutne. Ono što je bilo jako bitno za nas, to je bila ta Kupa utakmica koju smo prošli, gde smo odigrali po meni jako dobro i ono što je najbitnije za sve nas, ušli u četvrtfinale Kupa Srbije. Moram da kažem da možda ta utakmica nije došla u pravo vreme, zato što za 5 dana moramo da odigramo dve jako teške utakmice na dva jako teška gostovanja. To prvo teško gostovanje u Novom Pazaru smo prošli, iako smo samo za 2 dana samo u autobusu provodili 14 sati i sad sa ovom utakmicom u Nišu to ćemo u 4 dana, znači biti u autobusu bukvalno 19 sati. Ali to nema nikakve veze, znači kod igrača ne sme da postoji umor i ja ne priznajem umor. Priznajem samo to da moraju da budu dobri, da moraju svaku utakmicu da odigraju kao da je poslednja, da bukvalno daju na svaku utakmici ne 100 nego 110% svojih mogućnosti da bi došli do pozitivnog rezultata. Idemo u Niš, derbi utakmica, jedna specifična, jednostavno tamo nas nikad ne dočekaju onako oberučke, što se kaže, pogotovo njihovi navijači. Ali kažem, mi se nikog ne plašimo, idemo tamo da se nadigravamo sa njima, idemo da pokažemo da smo Vojvodina. Jako ih cenim kao tim i cenim mog kolegu Mimu Rastavca, cenim njihove igrače i ja poštujem i cenim fudbalski klub Radnički iz Niša, ali jednostavno najviše cenim svoje igrače i najviše cenim Vojvodinu, tako da čeka nas teška utakmica, ali jednostavno mi moramo da damo svoj maksimum da bi tamo zabeležili povoljan rezultat. Što se tiče njihovih igrača, moram da izdvojim tu Stojanovića, kog sam trenirao u Crvenoj zvezdi, radi se o jednom fenomenalnom igraču, imaju našeg Pavkova, imaju po desnoj strani Mrkića, Bulatovića, znači jedan dobar, iskusan tim koji može svakog da pobedi u ovoj ligi. Jako su dobri kod kuće, a i mi smo dobri kako kod kuće, tako i na strani. Očekujem jednu lepu, pravu, prvenstvenu utakmicu, a ona ekipa koja bude bila bolja neka pobedi. Ima li povređenih igrača, nekog ko ispravne postave neće nastupiti na predstojećoj utakmici? Pa što se tiče, imamo Aksentijević je pod znakom pitanja, da kažemo neko on bi bio konkurencija za 18 igrača, ali bolestan. Imamo Trifunovića koji do sada uvijek bi među 18 kojim svakoj utakmici ulazio i on je povredio malo čašće, tako neće moći računati njega narednih 7 do 10 dana. Maksimović je malo žalio na leđa, juče nije trenirao. Pretpostavljam da je to malo i od napornog terena u Pazaru i od puta koji smo provodili 14 sati samo za 2 dana u autobusu, što je jako naporno bilo. Tako da kažem, za Maksimović ću znati nešto više danas, na ostale sve igrače, hvala Bogu, mogu da računam. Hvala vam. Ima li pitanje za trenera Lalatovića? To je sve. Hvala vam što ste bili. Lepo i kratko.